Naravno. A što vi mislite o tome? To je... Pa mislim da to treba da bude stvar koja se drži među četiri zida. Ne vidim razloga da se to zove parada ponosa. Jer narodna poslovica kaže čega se pametan stidi, budala se ponosi. Vrlo sam srećan što živim u zaostaloj Srbiji. Meni su učili da budem tolerantan, ja sam bio tolerantan, napisao sam tu tolerantnu pesmu Kad peder pederu kitu u tur gura, to je skroz u redu, to je gej kultura. Kao tako. Knjaz Nikola je prepisivao engleski ustav. Aha. I eksplicitno se govorilo o homoseksualizmu i engleski ustav je odobravao homoseksualizam. I knjaz Nikola je odobravao homoseksualizam. Kad su ga pitali zašto, kaže, kad bi ovim mojima zabranio, oni bi se jebali na svakom čošku. I tu je granica negdje između Srbije i Crne Gore. Ne predstavljaju ti jebu majku, nego jebem ti oca. To tačno se zna da je ugrožena populacija, rokeri, Istina. stalno narodnjaki. Mi smo diskriminisani, morat ćemo da izađemo na rok paradu. I zato što sam debeo, zamislite debele, ugroženu debelu manjinu. Koji svi smejavaju i zezaju. Zbog težine, evo. Ja sam veoma ugrožen čovjek. I? Ne treba se ili treba boriti za paradu svoje. debelih, morat ću da organizujem paradu rokera. Ajde, molim vas, što pričamo? Imamo stvarno toliko mnogo većih i važnijih problema od gej populacije. Ne mogu sad sa ove vremenske distance da kažem da li će biti gej parade ili neće biti, a ako bude predviđen da će biti dosta Kropovića. Na paradu da ima zašto, Ne već smo u moraju, Evropi. ali ako hoćemo u Evropu, na tom putu ima i gej parada. Pa ja mislim da ne treba da idemo u Evropi, pošto smo rođeni u Evropi i živimo.